I ja i Burazer nađemo stan za 50 evra. Jebote, gde to ima? 50 evra je bio stan. Znaš kakav je bio stan? Stan, brate, grejali smo se, čovjek je napravio šporet od bojlera. Molim. 2 kreveta, Krsta mi mog, brate. 2 kreveta s federima. I ja i moj Burazer, bio je zimski period i iz tog stana sam bio izbačen. Slušaj ovo. I ja se Burazeru, majke mi, u tom stanu živimo, grejemo se na bojler. Znači, bukvalno šporet je bojler. I, brate... Ja mogu ne staviti majke mi, znači ono kao isečeno i kao tu napravljamo matranci, tu bacamo drvo, ovamo kao oluk i kao grejemo se na bojler. I dešava se situacija, brate, da mi, ja i moj Burazer Marko, nemamo hranu. Zima je, hladno, založili vatru i mi nemamo hranu. I mi smo gladni, mi gladujemo. Mi sam često gladovao, ja sam se često budio sa udubljenim stomakom. Često sam gladovao, brate. I uvijek sam maštao o tome da ja nešto napravim od svog života, iako sam tad bio u pogrešnom smjeru. Znaš ti koja ironija, brate? Gladuješ i sad se baviš hranom. Da, sam misli kako je to priča. Ne bih verovao, sad ne mogu da jedem. Sad se gazi hranom. I, brate, gladujemo ja i Burazer, mali stan. Ne znam, brate, kako da opišem, to je toliko bilo mizerno, toliko su ti zidovi bili hladni, vrata škripe kad otvaraš, sve je hladno, van grada je, pešaka idemo ovako brdo, ne možeš se vratimo iz škole, treba mi sat vremena se vratim iz škole, tebra, sat vremena do škole, haos pakao. I nađem ja jednog malog kera. Ličio je na šarplaninca i meni je bilo zanimljivo jer mi na Kosovu, brate, imamo šarplanince. I ja ga uzmem i dovedem ga kući, obradujem Burazera mog Marka, kažem, brate, imamo kućnog ljubimca novi, evo ga šarplaninac kao naš Buca. Mi imali šarplaninca. I, brate, vrh, brate, daj da mu damo da jede. Nemamo šta da mu damo da jede. Krste mi ne pomerio se smesta. Jo, Bože, brate. 4. dan, gladuje kuće, gladujemo ja i Marko, krsta mi mog. I čekamo da se desi neko veselje na Kosovu. Ne, ja sam mislio da će reći pali su pogledi na brata. Ja sam mislio da će Kjera da iskrve, brate. Malo je palo čisto. Debra, još gore se desilo. Mi čekamo... Kjer gleda nas. Bukvalno kao daj da jedem. Mi čekamo u tom periodu da se desi neko veselje u našem restoranu gde će ostati hrane. I kad ostane hrana, meni Čale i Keva šalju. I desi se veselje. I nama šalju jagnjetinu, svinjetinu i stigne, brate, torba pune hrane. I mi... Nikad se reći, Nova godina. Nova godina, bukvalno tebe podogrevamo jagnjetinu, tebra. U bojleru? Kreće da miriše kuća ovako s repom i gledam. Kaže da stiže klopa. Jedemo se jagnjetine, ja, Marko i Kjer. Nakon 45 minuta, ja ovako sedim i ovo radim. Ne mogu da dišem. Marko tamo, a Kjer iza. Krsta mi tebra, Kjero overio, lego ovako, stomak mu se naduo, vruće jagnjetine, najao se i neki zvuk Kjera. Vukodlak. Ja ga ovako gledam, izdrži baja, izdržat ću i ja tebra.